A sada da pogledamo koje poslove sezonske radnike očekuje u narednom periodu i kako će radnici biti plaćeni. Šljiva na teritoriji opštine Blace, gde sa ponosom ističu podatak da je ovde zasađen najveći broj stabala šljiva u odnosu na površinu opštine u fazi je porasta. Ovde je na površini od više od 5000 hektara zasađeno preko 2 miliona stabala ovog voća, a prosečan godišnji prinos je 5000 vagona, tako da ovde ko ume da bere šljive može dobro da zaradi. Mi smo došli da vas pitamo da li vama treba radna snaga? Da, u sezoni kad je berba šljiva, tad angažujemo malo više radne snage, inače onako dobar deo određujemo sami. Kada kreće sezona berbe? Pa obično zavisi od godine, ali negde krajem avgusta, od 25. avgusta, pa traje otprilike oko mesec dana. Vaš voćnjak nije oštetio mraz, tako da očekujete solidan prinos? Za sad, hvala Bogu, nije i ako bude sve u redu, očekujemo jednu dosta rodnu godinu. Kakav prinos očekujete? Prinos očekujem solidan, od 20-25 tona po hektaru za sad, gledajući u kakvom su stanju sad, mada još ima vremena dosta do berbe. Ovakvih domaćina na teritoriji opštine Blace je mnogo. Za 3 meseca počeće berba, pa oni koji žele da berući šljive ostvare dodatne prihode za život, neka u to vreme dođu u Blace. Prosečna dnevnica je oko 2000 dinara, a malovredniji mogu da zarade i znatno više.